Folijom za kalemljenje ćemo srediti ovu malu pukotinu koja je nastala prilikom rezidbe vinove loze. Ona sprečava da se ovaj lastar osuši, a ovaj rodni pupoljak sam ovde namerno ostavio. Dakle, i kad se desi da vam pukne lastar koji se savija, ako je loza kruta, nije smak sveta ovde. Čini mi se da imamo još jedan koji je povređen još više. Da, evo ovde, sasvim, gotovo sasvim pukao. Morat ću da ostavim telefon pa da ga zavijem. Bitno je da se spoji i unutrašnjost lastara, ali i kora, što sam uspeo. I sada još završno zavijanje. Ovo je sada već i povijeni lastar i verujte mi na reč, neće mu ništa faliti jer tu nema mesta gde će sokovi izaći. Moralo je da se potroši malo više folije, ali šta je tu je. Lastar je legao na svoje mesto. To je to, više ništa nije puklo. Dakle, treba paziti. Slušajte ovaj zvuk, ovo je jedan jak lastar. Ako krenemo odmah u savijanje, on će pući. Ali ako lagano to radimo, tu on krcka gde je sila najveća. Znači, krenemo lagano savijanjem tu, a ne za vrh, pa tako jedno po jedno, jedno po jedno, čuje se blago krckanje, ali ja hoću lagano da ga dovedem ovde ispod žice i uspeo sam, čak je i kora, ovo se ne računa u koru koja je pukla. Dakle, samo lagano, ne za vrh i odjednom saviti.